Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, igramo igricu Dusty Trip u Robloxu. Nova popularna igrica, tako da vidjet ćemo šta možemo da uradimo u ovoj igrici i kako možemo da igramo. Mnogi ljudi govore da je previše zabavna, a mi smo tu da vidimo da li je stvarno previše zabavna. Ok, ušli smo u ovaj lobby 4 od 4 igrača i hajde da vidimo o čemu se radi u ovoj igri. Valjda ćemo da imamo neki auto, pa ćemo da vozimo kroz pustinju, pa ćemo da nalazimo stvari, pištolje, oružja i onda da se branimo od nekoga. Ali pojma ne znam od koga ćemo da se branimo. Čekaj, šta je ovo? U, odmah uz... A, ovo mora da se kupi. Grab... Okej, lala, koliko... Šta mi je sa rukom, brate mili? Nećemo da kupimo oružje. Čekaj, gde nam je auto? Gde nam je auto? Kako da otvorim vrata ja uopšte? Aha. Aha, eno nam ga auto. Ljudi, ovaj auto je raspadnut. Šta da radimo sa njim, ja stvarno ne znam. Možda da nađemo neki drugi. Mislim da moramo ovaj da popravimo. Da, moramo da popravimo ovaj. Ništa, stavit ćemo mu nove točkove. Ja mogu da mu stavim točkove? Ne, ja mogu da mu stavim place, to je to, moramo da ga popravimo skroz ljudi, pa tek onda možemo da vozimo ovaj auto. Ko će da nas vozi? Ja neću sigurno. Place, to je to, ajde vidimo šta još ima ovde. Da li ima nešto? Grab, toki, voki, dobro, ovo nam ne treba zapravo. Uzet ćemo motor, motor nam treba definitivno, jel ima motor ovde? Evo ga, stavili smo motor, ljudi, popravljamo ceo auto. Okej, baš me zanima šta ima tu dole. Sada ćemo da postavimo ova vrata, jel fali negde vrata? Fali ovde. Ovde fali, dobro. Daj da vidimo šta ima ovde dole, jel ima nešto? Aha, tu, daj ta vrata, ej, daj ta vrata. E, gotovo sad. Lele, šta je ovo? Šta? Okej, šta je ovo? Nemam pojma. Aha, ovo je brani kladno. Okej, ne treba nam brani, trebaju nam vrata da ne ispadnemo dok se vozimo. Ne znam šta je ovo ovde, ali ćemo da uzmemo. Gle, ove što je došlo ovde, ne možemo... Jel to zaglavio? Okej, stavit ćemo ovu hranu i sve ovde. Ne tu da ulaziš, ej! Ne tu da ulaziš. Okej, ostavit ćemo svu hranu tu u gepeku. Gle, ladno je zaglavio ceo auto ovaj čovek, jel si normalan? O, teleport na... Bukvalno sam se teleportovao na... Na krov. Okej, ljudi, popravili smo ovaj auto, pogledajte kako se sija i valjda sada radi, nemam pojma. Sada ćemo da ga upalimo, da vidimo da li radi. Radi ladno. Ladno radi, moramo da spustimo ručnu i sad možemo da idemo, okej. Neću ja da vozim, nek vozi neko od njih, ja ne nameravam da vozim. Okej. Ajde da vidimo, ja ću sednem ovde i ajmo, idemo u putovanje. Gle, ovo je skinuo vrata, ladno. Vrati vrata na mesto, ej. Gle, šta radi, gde, gle, ovo je krenuo bez njega, ladno. Ovo je krenuo bez njega. Okej, idemo ljudi na putovanje, ladno. Ladno, idemo na putovanje, bukvalno nas ovaj vozi gde... Moja ruka, zašto mi je toliko... Zašto se izdužila moja ruka? Gle, ovaj nije vratio na mesto. Ovaj nije vratio na mesto vrata. Ja ne znam koliko ćemo dugo da putujemo. Nadam se da on zna dobro da vozi. Jer ako se sudarimo, ja mislim da će to da bude naš kraj. Okej, tamo vidimo nešto. Neka kućica. Okej, jel možemo tu da stanemo da vidimo što ima? Jao, jel to pao mrak ladno? Okej, možemo da stanemo ovde, ej. Okej, leave, to je to. Lele, pao je mrak. O, ne. Ajde vidimo šta ima. O ne, ovde ima zombija, ovde ima zombija. Ouu, grom nas je udario ladno. Gle, koliko zombija, beži. Okej, nemamo ni pušku ni ništa ladno. Kako ćemo da se odbranimo od ovih zombija? Znate šta, ja ću da uzem ovo gorivo i da se vratim u auto. Stavit ćemo gorivo ovde i to je to. Sigurno čim ima zombija ovde znači da ima nešto vredno, ali... Ne znam, nema ništa izgleda. Ouu, je li to grom udario? Kako su... Jao, umro je naš prijatelj, umro nam je prijatelj, zatvaraj ta vrata. Ladno nam je umro prijatelj. O, brate mili, okej, znaš šta, bolje mi samo da idemo odavde. Bolje da samo mi idemo odavde.
Zatvari vrata i idemo odavde, ovde je previše opasno. Okej, sada je valjda sve u redu sa vremenom, vratilo nam se vreme u normalu. Lama, mogu da mu spuštam i da mu podižem ručnu kočnicu i da ga zezam dok vozi, okej. Malo ćemo da ga zezamo, izvini druže, ali moramo malo da te zezamo. Čekaj, sada će da ide normalno. Sada će da ide normalno i gle, gle, glao. Povuci ručnu, to je to, gle, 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 kako je skrenuo, kako staje, to je to. Spusti ručnu, ništa nismo uradili, ništa šta ti, zašto tako loše voziš. Okej, evo, spustili smo mu ručnu, sad vozi normalno. Poslije kad se malo zaleti, mi ćemo da povučemo. Okej, stigli smo do nekog ovog, ne znam ja šta je ovo. Oh, zombi, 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 okej. Nema tu nikakvo oružje ili nešto, nema. Nemoj prijatelju, dobro, ja ću da uzmem ovo. Okej, ovo, ostao je na pola helta. Ostao je na pola helta, znate šta? Šta možemo da uradimo? Možda da se zabijemo u te zombije. Zombi je na meni, zombi je ladno na meni, izgleda da ne možemo da se zabijemo u te zombije, ili možda možemo, ne, nema šanse, nema šanse. Ne, zombi nas ubijaju, lala, ovo je bilo loše, ovo je bila loša ideja, što sad sam još i zaglavio i auto i sve, i moj prijatelj će da umre. Izbavio sam nekako auto odavde. Gle, jure mog prijatelja, brzo u auto, padaj. Uđi u auto, ej! Gde ode moj prijatelj? Ej, gde bežiš? Upadaj u auto, to je to, bežimo odavde. Bežimo, gde je nestao, zašto je izašao ponovo? Ne, umro je! Ladno je umro, sad smo sami. Ne, prijatelju, ne, ubija me opet neki zombi. Ne, prijatelju, zašto si umro? Okej, ulazi u auto. Sad nastavljamo sami, ljudi. Mislim da mi se auto pokvario. Nešto se dešava sa mojim autom. Jel to prazan? Da, prazan je, ladno, treba mi gorivo. Okej, gorivo je kod zombija, tako da ja mislim da ili ću sada da umrem, ili ću da preživim. Gde je gorivo? Jao, ispalo nam je negde, ko zna gde. Ne, gotov sam, ubit će me zombi. Ljudi, ja sam zarobljen ovde. Ne znam gde je gorivo, stavio sam ovde gorivo u gepeku, ali neko izvadio ili nam je ispalo i sad sam ja zarobljen ovde. I ja mislim da je ovo kraj za mene, jedino što mogu je da bežim, ali zombi će da me stignu, još mi je prazan rezervoar i gotov sam! Okej, ljudi, vreme je da popravimo još jedan auto i da krenemo na putovanje, sad nas ima mnogo više, tako da bit će možda malo lakše jer ćemo svi da se potrudimo da uradimo, ali koliko vidim, samo ja popravljam ovaj glupavi auto. Gde su ostali igrači, koji đavo, gde su nestali? Su zarobljeni negde, razumem. Jesu ovde negde? O, uzet ćemo ovu sliku ove mačke, gle, ovo, zakačit ćemo na auto ovde. Ovako nekako, jel možemo da zakačimo? Verovatno se drugi igrači još učitavaju, zato ih nigde... oni popravljaju ovaj! Oni su ladno ovo popravili! Ovo još bolje! Okej, ovo ćemo da stavimo ovde pozadi. To i sad možemo samo da uđemo ovde i da se vozimo. Odlično, ajde vozite nas, brate, ovo je mnogo bolje nego auto. Okej, sedni, to je to. Sada sedimo i uživamo, ljudi, dok nas oni voze i nadam se... Jel hoće da radi ovaj kombi? Ne znam da li ima goriva uopšte kombi. Ima 8 litara, odlično, od 60. Možda nešto fali još. Daj da uzmem ja još neku gumu za svaki slučaj, možda nam pukne uz put, pa znate, bolje da imamo rezervnu. Ali možemo sad ovu sliku lepo da stavimo ovde na ovaj kombi. Evo ga, ovako ćemo da zakačimo. Brate, oni nisu znali ni da upale ovaj kombi. Brate, koji đavo. Vozite ga sad, upalio sam vam kombi. Brate mili. Gle, ovaj je ladno izvadio motor, ne možemo da se krećemo bez motora, bre. Samo što smo krenuli u suprotnom smeru. Šta je, bre, sa ovim ljudima, šta rade? Okej, ljudi, sada putujemo i valjda neće ništa loše da se desi na putu. Okej, nešto se vreme promenilo, nadam se da neće grom da udari direkt u nas.
Taman sam taman sam rekao da ne udara grom u nas, ono je direktno u nas udarilo. A, malo prebrzo vozimo, da, znao sam, nešto je eksplodiralo, ljudi. A, sudarili smo se, jel? Jao, brate mili, šta nam se desilo? Ne, slika je u redu. Grom je direktno u nas udario, gledajte šta se desilo sa našim kombijem. Jao, brate mili, jel radi? Radi đavola, nema više ničega. Čekaj, jel ima ovo? Ne mogu da sipam ovde još. Nema, ljudi, sad smo zarobljeni ovde. Ne možemo ništa da uradimo više ovde. To je to, udario nas je grom ili su nas ova dvojica zakucali u nešto. Ali mislim da smo se zakucali i onda je grom direktno u nas udario. Nema, džabe pokušavaš, ej. Džabe pokušavaš da... Šta? I dalje radi. Jel me zezaš da i dalje radi? Ladno i dalje radi kombi, jel me zezaš? Posle one eksplozije i dalje radi ovaj kombi, pogledajte ga. Okej, onda se vozimo i dalje, ljudi. Ipak naš put nije završen, nastavljamo naš put. Ne znam kako smo ovo preživeli, pogledajte kako je savrđav ovaj kombi sada. Okej, vozimo se, dobro je, radi. Ne, moja slika je ostala. Ostala je moja slika, doviđenja, neka te neko pokupi. Dobro, vozimo se polako, valjda će sve da bude u redu, ljudi, nadam se da više neće da se dese te eksplozije i nadam se da neće ništa da nas udari ili mi da udarimo u nešto. Okej, tamo je nešto, tamo, to, idemo tamo. Odlično, ajde da vidimo šta ima ovde. Okej, mogu da livujem? Ou, šta nas je to udarilo, jel mogu? Dobre, sad mogu da livujem. Okej, okay. Šta je, koji đavo, koje su ovo đavo sve stvari ovde, šta? Okej, okay, ja ne znam šta je sve ovo. Ne znam šta je ovo, je sprej, jel mogu da crtam, ne mogu. Ej, pazi, zombi te juri. Okej, okay, jel mogu da udarim zombija sa ovim kolicima? Mogu da udarim zombija sa kolicima? Ne mogu. Okej, okay, ovde ne može da me stigne, valjda. Jao, jedan naš prijatelj je... Ima pištolj! Okej, okay, moramo da sipamo još ovoga. Nemojte da gurate! Ko gura? Jel ja guram možda? Moram da sipam još ovog goriva. Ili ulja, ili šta god daje ovo. To je to, ovo nam više ne treba. Zatvaraj ovo. Jel popravljen skroz? Jeste, popravljen je. Ja ću ja sedem i idemo. Imam pištolj! Imam ladno pištolj ja sad. Odlično, jel mogu da pucam, imam 18 metkova, 18 i 15, okej, ne u sebe. Okej, ljudi, pao je mrak, znači, pao je mrak i vozimo se po mraku, okej, imamo svetlo neko, dobro je. Ovaj pištolj ništa ne radi na ovim mutantima. Glavo, ispade mi pištolj. Ovaj pištolj stvarno ne može ništa da uradi protiv ovih mutanata, zašto? Jel su otporni na metke ili šta? A okej, okay, ubio ga je, ipak ja samo ne znam da koristim pištolj u ovoj igrici. Ou, jeste, gle kako je pao! I ovaj je mrtav, gotov je. Okej, okay, nastavljamo naše putovanje, gledajte gore koliko smo prošli, okej. Okay. Znači, kilometar i po. Ne znam koliko treba da prođemo da bi pobedili igricu, ali ne verujem da ćemo mi da pobedimo u ovom našem kombiju ovu igricu. Izgleda da nemamo više benzina. Izgleda da smo ostali bez benzina. Odlično, baš lepo. Ja ne mogu opet da izađem iz ovog glupavog kombija. Da, ostali smo izgleda bez benzina. A ne, imamo, brate. A ne, ovo je ulje. Ali nemamo benzin, ovdje se stavlja. Da, imamo nula benzina. Neće da upali više. Nema, džabe ga pališ kad nema benzin. I šta ćemo sada radimo sa ovim kombijem? Brate mili, kako glup kombi od početka mi se nije sviđao. Okej, okay, jel imate svetlo? Zašto ovdje svetli? Okej, okay, upali svetlo i idemo. Ha, ovdje. Okej, okay, jel možemo mi da uzmemo to? Ne možemo. Ništa, morat ćemo da sačekamo dan, pa onda preko dana da hodamo.
Ali ja mislim da nigde nećemo da stignemo, tako da ljudi, ja ću ovdje da završim video, ostali smo, ou, šta me tu ubija, jao, peščana oluja, da, to je to, mrtvi smo, mrtvi smo. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe, ako želite još ovih igara, pišite mi dole u komentarima, hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu, a mi ćemo ovdje da ostanemo zauvek, jer nemamo kako da se vratimo nigde.